medijska situacija u Srbiji je iz dana u dan sve gora. I govoriti o tome da vi možete da gostujete tamo i da iznosite nekako svoje mišljenje koje je kontra režimu, je potpuno apsurdno. Dakle, Vučić ne može da forsira 20 istih ljudi na 20 televizija 365 dana u godini. Njemu su potrebni ljudi koji, poput Dikića, koji ima političku ambiciju, koji ima razne druge ambicije, koje... Sad sam rekao da nemam. Pa naravno da ima, zašto se bavi tim javnim poslom kojim se bavi, potpuno je očigledno da ima potrebu da bude viđen, potpuno je očigledno da ima potrebu da sam sebe vidi na tim televizijama, to je potpuno jasno, to je prirodno. Novinarska ambicija. Dozvolite. Znači, to je taj segment. E sad, Vučić da bi prikazao da tu postoji nekakav sukob, pa on će odabrati nekoga poput Dikića ko ne može napravi bilo kakvu vrstu štete, ko će u emisiji da kaže kako ovaj Vučićev potez, sad što je stražio da se stvari vrate na 2015. Pa to je jedino racionalno. To je odlično, to je prava stvar, Vučić je dobar, Vučić je pametan, pa onda pazite tu relativizaciju odgovornosti. Znači, da je dobio transkript Dikić pre te emisije, pa ne bi se bolje uklopio nego ovo što je sam pričao. Znači, kad govori o odgovornosti za stanje na Kosovu i Metohiji, na prvom mestu je Evropska unija. Na drugom mestu Kurti, a na trećem mestu naša država. Odgovoran po mom shvatanju realnosti u Srbiji, najodgovorniji za stanje na Kosovu i Metohiji je Aleksandar Vučić. Vi ne možete pričati o odgovornosti države, jer nemate institucije. Koja bi konkretna institucija bila kad mi nemamo ni jednu? Dakle, to je sve relativizacije. Mene ne čudi, pa ja garantujem da su oni tamo u režiji skakali, aplaudirali. Možda su ga i na ramenima nosili posle emisije. Znači, zaista me to ne bi iznenadilo. E sad, ako sam... To. Ljudi... Ona je Euroviziji konstrakta kad je trebalo. Evo, dozvolite. Znači, ja... Imam neku... Matur sam čovjek, evo uskoro ću napuniti 50 godina. Iako sam mladolik. Ali, ljudi, ja ne mogu drugačije nego da kažem svoje iskreno mišljenje.